dragi gledalci, ne znam da li verujete u paranormalno, astrologiju, numerologiju, ali nakon što čujete moj intervju sa mojom izuzetno dragom sagovornicom, ubeđen sam da ćete poverovati. Evo, ona je beli mag, veliki stručnjak i njena proročanstva mnoge iz prošlih intervju su se ostvarila. Ubeđen sam da će iz ovog. Ovde imamo i njena brojna pomagala, knjige, pesak iz piramide, direktno iz Egipta, Kleopatrine oči, sve ćete vidjeti, sve ćemo vam objasniti intervju. I sada ćemo čuti naravno njenu zanimljivu životnu priču koja vas je prošli put intrigirala i takođe njene prognoze o javnim ličnostima. Evo opet sam sa mojom izuzetno dragom Vesnom Joksimović, poznatijom kao Vesna Beli Mag. Draga Vesna, izuzetno je lepo videti vas opet. Kako ste mi, što ima novo kod vas? Hvala Dušane, da uzvratim pozdrav. Pozdrav ovoj ovde ekipi, svima zaposlenima, vlasniku Saši i naravno brojnim gledalcima. Posle vaše emisije sam imala neočekivano mnogo poziva, 15 do 20 dnevno. Počinjem da radim neke slučajeve koji su me zaintrigirali, ne prihvatam sve, jer nisu svi ni za mene. Naravno, i hvala vama puno što ste se odazvali. Ja moram, evo, kao što sam rekao, najavi vaša priča i životna priča i taj vaš rad je zaintrigirao ljude. Jer, eto, kao što smo pričali, mnogi ljudi sumnjaju, ne veruju. Pa evo, recite vi meni, trenutno, koliko, evo, rekli ste, imate puno klijenata, koliko često radite? Da vam kažem. Da li možda stignete? Jako. Radim svakodnevno. Nedelju se trudim da iskoristim da odgovorim na poruke onima koji ne stižem preko nedelje ili da pošaljem pisma ili mailove. Tako da nedelju opet radim, ali ne sa klijentima, nego odgovaram svima onima kojima sam već započela da radim. A u principu, sama se javljam na telefon, idem na teren, nemam nikakvog pomoćnika, znači sve odrađujem sama. Ja se nekad sednem uveče i pitam samu sebe, Bože, da li moj dan traje 24 sata ili mi traje 48? Jer prosto ne mogu da verujem, počinjem da uveče drhtim od umora, jer toliko sam opterećena, toliko radim. Nekad mi se čini da sam u sobi, a ja u kujni. Mislim, možda smešno što tako kažem s obzirom na moje godine, ali valjda me nešto drži, napaja i trudim se da svima odgovorim u određenom vremenskom roku i da započnem rešavanje njihovog problema. Ali bitno je da napomenemo da ste vi beli mag, da vama dat taj dar da pomažete ljudima. Tako je. A da li postoje crni magovi? Da li postoje ti ljudi koji prave probleme? Naravno da postoji. Sve što je crno, postoji i belo i obrnuto. U svačijoj kući postoji dobro i zlo. Njihova neprestana borba, pa ko pobedi, takva vam bude situacija u kući kod svih od nas. Međutim, naravno da postoje. Ja sam imala pre par godina, to ćemo nekom drugom prilikom, nekoj drugoj emisiji, imala tri susreta sa crnim magovima gde sam izvukla jedva živu glavu. Jer su znali za mene i došli su da osujete, da mi naplate sve ono, da ja ne pomognem više nikome, da mi oni dođu glave. Međutim, verovatno znate, vi i gledoci, a možda i ne znaju, ali da kažem ovom prilikom, kada se meni napravi crna magija, ja ne mogu samo i sebi da pomognem. Ne mogu. To nije pošteno. Ali ja imam dvojicu kolega koji su odradili to tako da sam se spasila. Inače, ne znam da li bi izvukla živu glavu. To je jako interesantno, pričali ste mi o tome, tako da pričat ćemo nekom drugom prilikom detaljnije. Ajde sad, hoćemo, kao što se ja najavio, ova vaša pomagala. Želim da mi objasnite detaljno za svaku. Evo, ovo je visak koji otklanja negativnu energiju u svakom zatvorenom prostoru. Vrlo često idem na teren, u stvari to radim kad je crveno slovo, preko nedelja ako je crveno slovo u kalendaru ili nedelja pošto je već crveno slovo, idem na određenu adresu gde mi ljudi zakažu, ja odem i sa ovim viskom otklonim negativnu energiju i nađem jako mnogo predmeta koje je neko navodno slučajno zaboravio u nečijem prostoru i ljudi se žale. Em su bolesni ili se razvode ili mi je stajao posao. Posle toga kad im ostavim zaštite koje pravim po ovoj knjizi, ovo je knjiga gde ništa ne radim na pamet. Svaku zaštitu ja radim po knjizi, to napravim i onda im pošaljem i oni stave u određeni deo stana da taj predmet koji sam ja našla, da ta zaštita to neutrališ. A jeste li razmišljali da vi napišete knjigu o vašim životu, daru? Jesam. Jesam, imam jednu drugaricu, novinarku. Da, pomenuli ste. Da, Dubravku Bijelić.
vrlo rado, ali ne stižem. Vremenski, ona je sad u penziju, nema više vremena. I ja sam u penziju davno, ali to za mene ništa ne znači, jer ja radim... Sačuvaj Bože koliko. Svaka na čast. Da, rado. Da čujemo za Kleopatrine oči i za pesak. Iz... Kleopatrino oko, ovo je iz Egipta. Tri zrnceta je dovoljno da se stavi na briket mesečno i da se sve prostorije okade sa ovim, sva negativnost nestaje. Znači, tri samo zrnceta mesečno. A ovaj pesak je direktno iz Keopsove piramide. On se stavlja u određeni deo stana za sticanje bogatstva. I to toliko dobro funkcioniše da sam ja ovoga do sada donela jedno 5 kila. Ljudi su se čudili šta će mi toliko, ali da sam mogla, donela bi više. Pa ostalo dobro, mi je možda još 1 kilogram koje gledam da to, toga se rešim, jer stvarno velika je jagma za ovo. A ova izakle, vaša majlija zaštita? Ovo koristim ja kad radim tretmane, otklanjanje crne magije, to stavim oko vrata, da sva ta negativnost ne ode na mene, nego da se od mene odbija, jer to je vrlo riskantno otklanjati tuđu magiju. Sve ide na mene, ali duplo se vraća onome koji je to uradio. To je već njihov problem, da svako vodi računa šta radi. A kako se ti ljudi, ti koji bacaju te magije, kako se oni ne plaše da će im se vratiti? Jer evo, kao što ste rekli, to se svima vraća. Naravno da se vraća. Pa znate šta, ne mogu da im doprem do mozga nikako. Valjda, to sve zavisi od osobe do osobe. Oni su toliko zadojeni mržnjom prema nekoj osobi, da oni ne razmišljaju u tom trenutku da će to da se vrati njemu. Do 7. pokolenja to može da se vrati. Oni ne razmišljaju. Oni kad je mlad mesec ili pun, na raskrsnici ili na groblju, u određeno doba dana ili noći, nek se mesec mlad pojavi u 2:30 ujutru, oni će da budu ili na groblju, uz određene rituale, oni to znaju kako to ide, i da naprave problem, da bace mrtvačku vodu na raskrsnicu i svako ko prođe, neće mu biti dobro. Ne razmišljaju o posledicama. Toliko je zlo u ljudima. Toliko zlo u ljudima da prave ljudima štetu. Jako je veliko zlo. Ja ne znam, posle sekti, ja mislim da je ovo na drugom mestu. Možda čak i na prvom. Dobro, sektama ćemo drugom prilikom, pošto to je tema koja baš zahteva mnogo vremena. Ja sam vas zamolio ovom prilikom da radimo prognozu za neke javne ličnosti koje su sad glavna tema. Dobro. Ne stradi. Ali hoćemo da pogledamo, da vidimo šta se dešava sa Džinovićima. Evo, vi možete kažete i svoje mišljenje, kako da vam kažem, nevezano za karte i za ovaj posao svoj, opet je vrlo bitno da vam kažem da ja jako malo vremena imam da idem na internet, da gledam događanja, da čitam vesti, u novine ne znam kad sam zadnji put uzela, mada to sve ima na internetu, jer mnogo radim, ali svi muškarci koji su u nekim zrelim godinama, ne znam, znači... to je u njima da traže mnogo mlađu osobu od sebe. Valjda da se dokažu da su oni još uvek dasi. Međutim, svi znaju, pa i sam Džinović je znao da njega žena vara. Šta je mogao da očekuje? Ovo je moralo jednom da se desi. Ili svi jednostavno čute, trpe, gledaju da to zataškaju iz njima znanih razloga, ali ipak sve mu dođe kraj, pa i tome, naravno. A da li postoji tu možda neka šansa za pomirenje? Šta mislite? Pa ja mislim da bi on hteo da se pomiri. Da, to se vidi. Ali ona nije za to. Ja mislim da je ona već u nekoj drugoj vezi, tako da ne verujem. A šta će biti, šta mislite, oko te imovine? To se mnogo piše sad. Tu su ogromne pare u pitanju. Pa jesu ogromne pare, ali to... Ja, uglavnom, će biti onako kako se oni dogovore, ako budu mogli da se dogovore. Ako ne, zna se da i to ide preko suda. Pa evo, ne znam da vi kažete niste pratili. Evo, bilo je pre nedelju dve, išli su u policiju, jer ona je ušla u tu vilu bez dozvole, pa zabrane prilaska, pa svašta nešto. Pa možda je on izabrao pogrešan način, znate? Da, jer ja polazim od sebe. Ako neko na mene vrši pritisak i hoće da me... nečim uslovi, naravno tu proradi odmah bez druge strane. Možda on hoće da se pomiri s njom, možda bi ona i pristala da on nije se ponao tako kako se ponao. Znate, ali svako ko gubi ima pravo da se ljuti. To... Pa naravno, i ta razlika u godinama, ako što ste rekli, najveći problem. Naravno, ne znam,
ali mislim da nema ništa oko toga. Dogovorit će se kako se dogovore. Da. A Dragana Mirković i Toni, to je još više šokiralo ljude. Dragana Mirković i Toni, opet i njegova kriza tih godina. Srednjih godina. I on bi da se dokaže kao muškarac, da je još uvek poželjan, privlačan. On jeste vrlo jedan simpatičan. Nisam to mogla da očekujem od njega, da će da započne vezu sa nekom drugom ženom i da je... Čulo se mi da je trudna, koliko je to istina, ne znam. Draganu Mirković nisam mnogo slušala, ali za nju nisam čula ni jedan loš komentar. Naravno. Da se ona nešto vukla sa nekim drugim osobama. Mislim da je jedna vrlo prijatna osoba i normalna. Da. I o njemu nisam imala loše mišljenje. Ovo me je stvarno šokiralo, a mogu misliti tek nju. A da li oni imaju šanse za pomirenje? Pa, ja mislim da bi on hteo, ali on je mnogo povređen od njega. Pa da, deluje da se on pokajao. On se pokajao jer Dragane druge nema. Da. Ne, jedna je izuzetno dobra žena. A da li ima tu, evo, po vašem stručnom mišljenju, da li tu je možda neka crna magija umešala ruke, ili kod Džinovića, ili kod Dragane? Ja mislim da nije, da je to njihov odabir. I Tonijev i njegov, tako da, ja mislim da tu nema potrebe da to nešto proveravamo i gledamo. Jednostavno, ništa se ne dešava nikome od nas bez razloga. A šta mislite, da li su tačne ove glasine da će Seka Aleksić da se razvede? Šta mislite, možete da vi tu karti ili ovako, jer ona deluje da ima lep brak, ali ovo sad Seka Aleksić, ali sad se baš javljaju ove tračevi o tome kako će ona da se razvede. Kako da vam kažem, za tu Seku, davnih dana kada se ona udala za njega, koji je bio valjda njeno obezbeđenje, pa da, toko sam ja zapamtila, davno je to bilo. S njegove strane je tada bio interes. Ja ne kažem da se posle nisu s njegove strane ka njoj probudila neka osjećanja, stvorila. Ja ne znam da li će oni da se razvedu, ali da im je brak na klimavim nogama, jest. Jest. I mislim da je on veći krivac tu nego on. Pa verovatno, možda mu smeta taj njen uspeh i to što je ona... On je znao što ona radi, kad se s njom upoznao. Ne može sad ona da prestane, ni ona, ni niko drugi, zbog tamo neke ljubavi, mislim. Ljubav dođe i prođe, ostanu navike, ostanu neka osjećanja tamo negde u zapečku, ali ne vidim što se ljudi uopšte bakču oko nekih stvari koje neko mora da radi. Ko sad kad bi nekome smetalo što ja ovo radim? Ja ovo moram da radim. Ne da ja to hoću, nego ja to moram. Ja ovo ne smem da prekinem da radim. Pa da, to je vaš poziv. Ne smem. A da pitamo sad, kad su već kod tih nekih parova, šta mislite, šta se dešava sa Karleušom i sa njenim mužem? Jer tu isto ono kao piše se, razvode se, pa nije, pa jesu, pa nisu. Sve kriju. Da kažem, ja sa tom Karleušom, o toj Karleuši, nemam neko posebno mišljenje. Nisam nešto mnogo razmišljala o njoj. Jednostavno, ne volim osobe takvog tipa koje imaju jezik do te mere da sebe opravdaju, ostale gledaju da urnišu. Ja ne volim takve osobe. Znate, a ona je jedna od takvih. Ona nema dlake na jeziku, to je evidentno, ali nemaju ni drugi. I nju zaboli kad joj neko nešto kaže. A ne razmišlja o tome, kad je nekome rekla da li je to ta neka druga strana, se osjećala isto kao ona. Šta zna, meni ona jedna, ja nju ne smatram nikakvom ni pevačicom, ni osobom, krade tuđe spotove što se tiče oblačenja. Nemam. A što se tiče tog braka, šta mislite, da li će opstati ona i Duško? Onda je pametno, trebao je odavno da odu, po meni. Ne znam. Znači, vidjet ćemo. Hoćemo malo na temu realitija. Jel pratite, jel stižete da pratite? Stignem, nešto mi ispriča čerka, nešto pogledam ja na YouTube-u, ne mnogo, možda 10 do 15 minuta u jednom danu. Mislim da je to nedovoljno, ali ono što sam videla, za mnoge stvari mi ne trebaju ni karte, jednostavno kad vidim ja kažem. I onda mi jedna komšinica koja često dolazi kod mene, kaže, kako si rekla juče to, a to se danas desilo. Pa rekao, ne znam, kako vidim nešto u jednom trenutku, ja, izleti to nešto iz mene, ali to bude tačno. Evo, u prošlom intervju ste baš pogodili za ša
da će imati baš onu scenu besnu, ljubomornu? Rekla sam i to isto veče je bilo strašno. Izginuli. Vi ste rekli prošli put da smatrate da je on sličan Zvezdanu. Da isto tako? Jest, jest. Pa je on stvarno toliko ljubomoran, toliko zaljubljen u Mionu ili se možda folira zbog plasmana? Ja sam lepo rekla da on ne zna da izabere ženu. On je u nekim godinama, to je po meni mladost, on ima samo 43, 45, da. Koliko je napunio pre neki dan, čula sam da mu je bio rođendan, ali za njega je jedna žena zrela od jedno 35, 6 godina. A ne traži neko koja može da mu bude čerka. A šta? To je sukob generacije. Ona ima 22, 23. Oni nemaju zajedničku temu za razgovor. Mm-hmm. Znate, ne može to da uspe. Nikod koga. Pa nikod njih. Znači neće uspeti on i Mijana. Ma nema šanse. Jel ona njega koristi zbog plasmana ili... Ja ne znam da li da ga koristi. Ona je, šta znam, iz njenih znanih razloga... Da se osveti, samo ne znam zašto da se osveti ovom momku kod kojeg je živela u Zagrebu, ovom bokseru. Stanislavu. On meni deluje normalniji od Šana. On je neko koji je uspeo u životu, a ima 10 godina manje od Šana, zna šta hoće, ka tome ide, sve je sam stvorio. Mislim da je karakterno mnogo jači od Ša. Mm-hmm. A je li dobar izbor Maja za njega? On se smuvao s Majom? Ne. Šta će Maja biti to? Maja je njemu, ma ništa. Ništa? Ma ništa. On je takvih ko Maja imao dok je bio slobodan svako večer, takvu istu, pa sledeće drugu, pa treću, pa sve tako. A je li da očekujemo tu neki novi par? Evo pričaju, na primjer, da će sad Maja da pređe na Janjuša, da će Stanislav i Miona da se pomire. Šta mi misliš, šta će tu da bude? Neće, Janjuš više sa Majom nikada neće da bude. Oni su imali jednu burnu vezu. Tada sam nešto i mogla da gledam. Maja je takva kakva je. Ona je sada malo drugačija. Ona kaže, ja sam se promenila. Ne, nije se ona promenila. Nego kada se zaljubi, onda pokazuje svoju pravu stranu. Ona je nasilna, ona je bezobrazna, ona hoće da udari. Ona... Znači, nikad se ona neće promeniti. Uh-huh. A da li postoji šansa da se pomire Miona i Stanislav? Šta mislite? Mnogo ide ka tome. Eto, Ša je ljubomoran, sumnja u to. Ne verujem da će oni da se pomire, zato što je on to nije očekivao od Miona. Uh-huh. On se šokirao. Jeste ona... Čula sam da je rekao da je to namerno izjavio da je njemu drago što ona nije spavala šta Ša. Čisto da izazove neku reakciju kod Ša. Da mu je drago jeste da tu postoje, ne mogu osjećanja preko noći da nestane, da se razumemo. Ni kod koga, pa ni kod njih. Da ona njega nije volela, ne bi živala u drugoj državi. Da. Mesecima, da je on pravio izlete van te veze, on je to i priznao. Da. A sad da će njih dvoje da se pomire? Neće. Da će ona da ostane sa Ša? Nema šanse. Možda će... Neće on nju da ostavi na miru. On je sebi zacrtao da on s njom bude dok traje ovaj reality. Ali posle realitya nema šanse da oni budu zajedni. A koga vidite tu kao mogući par da opstane, na primjer? Niko. Niko? Nije Neli Janjuš, ali pa tek? Ma kako? Mm-hmm. Ma kakav Janjuš. Janjuš isto bira pogrešna osoba. Isto. Ja ne znam, ti muškarci u zadnje vreme, da li im se promenio ukus, da li im se nešto desilo u glavi. Ne bih da nikog uvredim, ali... Nijedan izbor. To kažete sve pogrešni izbori. Ne sviđa mi se nijedan izbor nikom. Ne. A šta mislite, ko ima najveću šansu da pobedi u realityju? Onako, po vašim prognozama. Kuma mi se dopada izuzetno. Jedan mangup beogradski, pametno, elokventno, načitano, namazano. Ona mi se jako dopada. Pa šta znam da vam kažem? Znači, mislite da Kačavenda ima te neke šanse da. Za pobedu? Da, ja bih, što se mene tiče, volela da ona pobedi. A Stanislav i Aneli, oni isto važe za neke favorite? Ne znam, Aneli je ušla sa nekom pričom kao jedna žena, da bi se posle vrlo kratkog vremena
uhvatila sa Janjušem. Ne volim ja, ne verujem ja njoj mnogo u tu njenu priču. Ima ona tu mnogo putera na glavi. A šta mislite šta se dešava s ovom Bojanom i Anđelom? Vi ste u šoku, svi su u šoku od ove Anđele male. Ja, ovo je strašno. Šta se dešava? Ništa u stvari. To je sve neki lov u mutnom, neko mlačenje prazne slame. Ja ne znam samo da im prođe vreme, da budu u kadru. Ne znam zašto im je to toliko bitno. Već da su mladi, pa nisu još postavili sve stvari na svoje mesto. A da nije, šta se to dešava s Anđelom? Da nije ona omađijana možda, pa se onako ponaša? Ako jeste, to je onda možda bilo pre nego što je ovde ušli. Sad ovde unutra, ne. Ali ako jeste, to je možda urađeno još dok je bila napolje. Dok nije ušla u elitu. A Kuličke? Već smo pričali, Miljana Kulić, Marija Kulić. Miljana je priča za sebe. Kako da vam kažem, meni je Miljana draga. Ona jeste pametna. Ume da proceni neke stvari, ali ne zna da se izrazi u određenom trenutku i ona nema kočnicu. Ona ne sluša sebe. Pogodljiva je sluša nekog drugog. O njenoj majci, ja ne znam, prošli put sam mnogo toga rekla. Ta žena mi se ne dopada iz više razloga. Prvo, ja znam da je ona morala da uzme punomoći nad detetom, ali Ivan kao biološki otac, ni on nije za dete. To dete je jadno, pored svih njih ovako komplet. Ne znam šta će da bude, neka ih Bog čuva sve, Željka malog po najviše. To ste lepo rekli. Ajde, mogli biste sada pogledate karte, evo vi birajte, da li za Džinoviće, da li za Draganu i Tonija, za Šajmionu, sad vi izaberite za koga da mislite da će se otvoriti karta. Da. Baš da vidimo, jer ovo prošli put ona vaša izjava što ste videli u kartama za Staniju, za Asmina, to je baš napravilo veliki bum. A to sam videla, ako karte lažu, lažu ja, lažem i ja. Naravno. Ne mogu ja da kažem nešto što ne vidim. O. Da vidim za Džinovićevu suprugu. Ajde, oni su nekako glavna tema. Nekako su mi oni, šta dam, interesantni. Jesu, zato što eto, svaki dan su neka dešavanja. Da, da. A dobro. U ovih prvih pet karata se pokazuje sledeće. Ona ima puno telefonskih poziva van Beograda. Ne mora da bude inostranstvo, nego s puta. Znači, sve što je van Beograda po meni je put. Znači, ima puno telefonskih poziva s puta. Ona je jako štetna. Ne osjeća se dobro. Pojavljuje se jedan mlađi čovek, možda čak i mlađi od nje. To je poznanstvo usledilo pre jedno dve, tri godine sa tam osobom i to je bio praznik. Da li je bila nedelja ili neko crveno slovo između nedelje, ne bih znala reći u ovom trenutku, jer to su tek prvih pet karata koje sam otvorila, ali definitivno postoji jedan mlađi čovek i od nje. S kojim je ona napravila poznanstvo pre par godina. Da vidimo šta dalje. Razlog razvoda. Pare su najveći problem ovdje. Evo, pare su je pokrile. Lepo piše ovdje novac. Da. Pogledajte. Da. Novac stečen u braku. Puno razgovora oko toga. Da. Ona jako misli na kuću, nedostaje sad taj prostor. I to je provela mnogo vremena tu. Ostavila je neko svoje vreme,
trud, sva nadanja, sve joj je to palo u vodu. Bez obzira što je za neke stvari sama kriva. Ali znate, svi mi imamo neki trenutak kajanja. Znači ona se ipak kaje nekako zbog pa toga? Pa da, nije mislila da će to da dođe do tih razmera. Znate? Da. Vrlo je nesigurna. Pogledajte, evo sad ću da vam pokažem. Evo u njenoj glavi razmišljenja. Vrlo je nesigurna. Nesrećna u dubini duše, prosto bolesna se vodi. Ali očekuje uspeh i nada se da će to sve da se reši onako kako je ona zacrtala. E sad, šta je ona zacrtala, to ćemo da vidimo i da čujemo svi. Da, da li su njoj sad samo pare bitne ili porodica? Znate, neke stvari svi mi ne želimo da kažemo. Pogotovo koje u javnom životu. Mnoge stvari od toga zadržim za sebe. Što po meni jeste normalno. Ne treba udarati sve na sva zvona. Evo ga njen dragi gospodin, ona je nešto samrtna zbog njega i on zbog nje, evo pogledajte, ona, pa on, pa smrtna karta između njih. Oni imaju čerku, je li tako? Da, da, čerku i sina. Evo je devojčica, Haris je jako zabrinut za nju, jako veliku brigu ima o detetu, veliku je ljubav, on i odanost pokazuje. Ja mislim, ne samo sada, nego i u dosadašnjom njihovom braku, da je on više bio okrenut ka devojčici nego ona kao majka. To ste dobro rekli, jer evo, skoro je bila baš vest da je ćerka otpratila sa Instagrama Melinu. Eto, jel ja ne znam, nisam to pratila, da, znam, nemam vremena. Pratili, ali eto, pogodili ali kažem onako kako su se karte namestile, a to je definitivno tako. Ja ne znam da li ona ima... Koga ima stariju ženu u porodici? E, to ne znamo. To ne znam. Međutim, neko koji je njoj vrlo drag, ali neko koji je u isto vreme jako ljut na nju, to je neka starija žena iz porodice. Da ne majka, tetka, strina, ujna, neka rođaka definitivno. Imala je neku žučnu raspravu direktno sa tom osobom. Ona očekuje, kako da vam kažem, jako je promenljivog raspoloženja. Ona je u takvim problemima, ali ima neke nagle promene u ponašanju i raspoloženju. Sad sam tužna, sad se svađam, a posle dva sata, ajde malo ide se nasmejem. Sve ja to razumem, ali malo mi je to njeno ponašanje nelogično. A je li ta njena rođaka njoj napravila razvod, je li ona škodila? Ne. Nije tu ništa napravljeno, da vam kažem. Neke stvari se gomilaju kod svih nas. Bilo da je veza, bilo da je brak ili bračna ili vanbračna zajednica. Ja ne znam, ali moram da kažem sledeću stvar. Svi mi u kući imamo sto, džezvu i šoljicu za kafu. I barem dve kašičice da se ta kafa skupa. Uveče kad deca legnu, ta žena i taj muž treba da sednu za taj sto, neko od njih dvoje da skuva kafu, pa da se dogovore. Kako su proveli dan, on, kako, onako se pojavio problem da probaju, da ga iznesu tu na sto i da probaju da ga reše. Ako s problemom legnu, leđa u leđa, sutra će da bude drugi problem, koji opet neće pokušati da ga reše. Prek sutra treći. I onda je vrag odnao šalu. Problem mora da se rešava. Zašto se ljudi razvode? Zato što prestane komunikacija između ljudi. Prestanu da veruju jedno drugo. To nije dobro. Moraju prvo svi sa sobom da se dogovore šta hoće. Kako hoće da im bude sutra, preksutra, za godinu, dve. Ne treba, najlakše je nešto polomiti i pokvariti. To je najlakše. Teško je nešto održati. Nije hrabar onaj koji pobegne, nego onaj koji ostane pa reši problem. Slažim. Ja sam se time uvek rukovodila u životu. I hvala Bogu, nisam imala veliki problem. Da. Da se vratimo na problem. Njoj stoji sudska karta po pitanju toga. To je definitivno. Imaće još puno razgovora i u četiri oka i preko službenog lica. Neki stariji čovek, ja mislim da je to advokat, nešto ju je posavetovao, ali mislim da ona to nije prihvatila. Ne bi o tome mnogo da pričam,
sve će to da se pojavi u javnosti. Da. Sve u svemu... Uskoro saznamo. Nije baš dobro. E pa Vesna, hvala vam puno na ovoj detaljnoj analizi. Mnogo ste toga rekli interesantnog i ja sam ubeđena da ćemo sledeći naš susret da komentarišemo da se mnogo toga i ostvarilo. Hvala vama što ste me pozvali. Kad god me pozovite, naći ću slobodnog vremena. Reci mi, imate opet kao prošli put neku pouku za kraj, neku poruku za naše gledalce? Pa imam poruku da ne razmišljaju mnogo da okrenu moj telefon. Naći će odgovor na sve svoje nedoumice koje traju mesec, dva, tri, 15 ili 20 godina. Ja za sve postoji rešenje, barem dva uvek. Ali ako je problem magijske prirode, kad neko kaže urađeno mi je odavno, pa zato i jeste problem, jer ljudi ne znaju da magija jednom urađena došla je s nečijom zlom namerom i ne može sama da nestane. Ona mora da se otkloni i onda se dobiju zaštite i ta osoba dođe sebi, prosto prodiše. Vratim je na pravi put da ju je neko iz njemu znanih razloga odveo u čor sokak i ide mu tako kako mu ide, u stvari ništa mu ne ide. Blokiran na svim poljima. Upravo ste, ljudi čuti i trpe, ali eto, sad imaju poruku, nekom se jave i rešit će se sve. Naravno, naravno. Dobro. Moji telefoni su na YouTube-u, tako da nikakav problem nije. Da. Hvala vam puno, pa eto, dragi gledalci, opet ćemo pričati s Vesnom uskoro. Uvek, naravno. Svako dobro, prijetno. Hvala vam.